Zimska sezona na Kopaoniku počinje ski openingom za 10 dana. Ovaj period bez gužvi koriste i glumci najgledanije serije kod nas da se odmore na vrhu Srbije. Naš Zoran Maksimović proveo je dan sa delom ekipe serije Igra sudbine. Doba je korone i nekako svi tražimo kutak gdje je najmanje ljudi. Tako je trenutno ovdje na vrhu Srbije na Kopaoniku gdje turistička sezona još uvijek nije počela i zbog toga je ovdje malo turista. To koriste i glumci iz serije Igra sudbine i oni uživaju upravo ovdje. A tu se jede. Kažu, najbolja hrana je ovdje, ali ni za stolom nema mira. Amare, deta so. Njihov nemirni duh iskoristili smo da se malo zabavimo. Komarac protiv svica na kuglanju. Slušaj bre Marinko, ti znaš da ne mogu da te smislim. Očima ne mogu da te gledam. Evo, ali sam došao ovde da te izazovem. Jednom za svagda da raščistimo ko je bolji u kuglanju. Ti mene ne može da smisliš, a ja tebe ne mogu da smislim. Kako dobro uvek pobeđuje, tako je bilo i ovoga puta. Triumfovao je onaj bolji. A dobro sam ove patike za ovu vrstu. Prvo ti kažem, možda bi mogu da ih zadržim i da ih nosim privatno. Kao komarac, njemu bi možda stajale. Ali saznali smo i ko je najbolji košarkaš. A to je onaj koji je doneo ova dva zanimljiva lika u seriju Igra sudbine. Milan Bosiličić. 12 godina sam se bavio košarkom. Imali ste kapacitete za to? Imao sam, ali kondicije je nestalo. Kolika je visina? 197. Uglavnom mi svi govore kao to je 2 metra, ne, ja volim kažem 197. Nije baš 2. Čim kažeš da imaš 2 metra, drugačije te gledaju ljudi. Čim je ovo 190 i nešto, onda je malo niže, malo je bolje. Gde je Zubin potok? Znači, iza ovog brda tamo, tu ti je moje rodno mesto. Srce moje. Tu ti je Zubin potok. O, Zorane dragi, najhrabriji, nije ti strano moje mesto. Ja te zovem da dođeš. 28. maja prošle godine specijalci Rosu pojurili na mene, a ja kod Nade u podrumu. Eto. Pa da. I kako je svet I kako ja posle da ne volim Nadu. I kako život da je ne dan kad je ona, vidiš kako je spremna na Humanista žrtvu. pravi. Kosovka devojka. I čistačica, i spremačica, i klozetarka. Sad ćemo da vidimo, ovo se ovako radi. Pošto nam je pokazala gde je njen Zubin potok, Milica nam je pokazala i da je odlična domaćica. Samo se malo pere, ajmo nova tura, moramo brzo, može to malo, Zorane, nemamo vremena. Mora se raditi, znaš ti koliko je ovo, šta je to? Sad se ovo ovde čužne. Ovo drugo ovde. Amar je pokazao da je odličan domaćin pre 10 dana kada je ugostio kolege u njegovom kraju. Nema skijanja iz snijega, onda je hrana ovde najbolji provod, jel da? Jeste, to se da primetiti po mom stomaku, ali nekako koristimo stvarno i ovo lepo vreme i čist vazduh i to što nema gužve da zaista provedemo vreme napolju, da šetamo. I tako se sudbina poigrala, pa neki iz ekipe uživaju ovde na Kopaoniku, dok se drugi leče od korone.